Uz postavljanje i održavanje ravnoteže između sredstava kojim raspolože svako preduzeće i uredno plaćanje svih troškova i obaveza, jedno je od osnovnih uslova svakog uspešnog poslovanja. Međutim, nije retkost da se u poslovanju jednog preduzeća pojavi kratkoročna neusklađenost između prihoda i rashoda, odnosno nemogućnost naplate pruženih usluga i prodate robe. Gledate još jedno izdanje savjetnika ProCredit banke. Dobro vam jutro. Ovaj kratkoročni izvor finansiranja se u praksi obično odobrava na rok od 6 ili 12 meseci i to u vidu dozvoljenog prekoračenja po tekućem računu, a sve do određenog iznosa koji preduzeće može da iskoristi tokom tog perioda. Značajna pogodnost ove usluge je u tome što jednom odobren overdraft svako preduzeće može da iskoristi onda kada je takvo prekoračenje njemu potrebno i onoliko puta koliko mu je to neophodno sve do odobrenog iznosa. Važno je znati da se kod dozvoljenog minusa za preduzeće ili preduzetnike obračun kamate obično vrši dnevno i to za onaj broj dana koliko je overdraft korišćen, dok se obračunata kamata propisuje mesečno. To znači da dozvoljeni minus nikada ne treba koristiti za finansiranje dugoročnih ili investicionih projekata, već isključivo za prevazilaženje kratkoročnih neslaganja između očekivanih priliva i dospelih obaveza. Bilo je ovo još jedno izdanje savjetnika ProCredit banke. Želimo vam prijatan dan.